pita Nenad Vuletić, ili još furaš sa Brnabom, ne znam šta to znači. Jesi ti imao neku konekciju sa Anom Brnabić? Da, bili smo u vezi mi. Ali pre, davno još. To davno još. Kada? Pa nije ona bila ni poznata, ni ništa. Razumeš? 90-ih kad? Pa da, imala kratku kosu, ono baš je. Razumeš, davila. Ja sam nosio, imao sam Texas jaknu i imao sam one prišivače Exploiteda. Ramonse, ako se sećaš, Sex Pistols, to je bilo tad vreme, one lance, imao sam one... Visilo ti onako... Martinke, razumeš? I ona je mene pratila do kuće, do ulaze, i onda sam ja provalio, ne znam, posle mesec dana, bez veze, vidim je. A gde su upoznali, u KST-u, gde? Ne, pratila me. I onda sam ja izašao iz ulaza i onda je ona rekla, ja sam zaljubljena u tebe, ovo ono, da ajde. I onda smo tako smo se upoznali. Dobro, i koliko ste bili zajedno? Pa dosta smo bili. 1.5 dana. U KST smo izlazili i u SKC. I ona je imala kratku, ona je bila punkirka, ja sam je naučio. Ona zna Anarchy in the UK na pamet. Na pamet. Moraš da znaš. Tad je bilo, ja sam bio glavni. Ako ne znaš Anarchy in the UK na pamet, ne možeš da budeš sa mnom. Ja sam radio sastav srpski, ja sam napisao na srpskom Anarchy in UK, celu pesmu. I ovaj mi dao 4, taj neki Arsić govnar, i kao profesor, kao aj čitaj. Ja rekao, što ja da čitam, mamu ti jeben, dao si mi 4, dao si tu 10 petica tim govnarima dosadnim, nek čitaju oni, je li tako? Tako je, što ja da čitam? Da. Ili mi daj 5 ili neću da čitam. I on mi da 5, kaže, ajde čitaj. I onda sam čitao, cela ta pesma, ono, ja sam anarhija, želim da budem anarhija, ničije pseće telo, ono Anarchy in UK, ono, mrzim kraljice, tako da je da sam... A to ide ono, ne, to je... Tako je, Antichrist, ali ja sam anarhista, ja sam antihrist, da. I Ana je to naučila, ali jeste imali, mislim, godinu i po dana bili ste punoletni, ali tako, bili ste... Pa da, 20 godina otprilike. Da. Ona je tad bila straight, šta, nije bila u kom fazonu je bila, ona je... Pa da. A šta se desilo sa njom? Pa znaš šta se desilo? Ona postala lezbijka posle tebe ili... Ne, nije, nego je... To su bile neke žurke ludačke, razumeš? To su skinsi bili, punki, razumeš? To su ti kad živiš, recimo, ja sam bio skins, ti kad živiš s nama, recimo, pa 3 meseca, tebi se mozak okrene za 360 stepeni. Ti mrziš sve, mrziš ovaj sto, mrziš, ti bi sve ubio, jebote. Kakvi crnci, kakvi cigani, razumeš? I ona je doživjela nervni slom, razumeš? Ono ti vidiš kao šetaš parkom, idu ljudi s kučićima, ovo ono. A kod nas, ono jebote, Hitlerov poster, kukasti krst, ono šutka, jebote. Znači pije se pivo dok se ne povraća. Nema da ideš kući. Neko popije 5, neko 10, neko 12, neko 25 popije pivo. I onda povraćaš i lup. I onda idemo napolje, ajde, da razbijamo, da bijemo, jebi ga ljude. Koga jebe, ajde da vređemo ljude. Da vređemo ljude, ajmo. I dođemo, gde si pičko, majke ti ga nabio. Jao i ništa. I ko se upeca, što kobre pije. Tap, razumeš, Martink, i rok, i to ti promeni, onaj tad, razumeš, skreneš. Bilo je još devoj, ali nije... Ona ostavila najjači utisak. Nisu to sileđi, razumeš, nismo mi silovali ništa, to kako predstavio film. To je elitno društvo, nije mogo svako u to da uđe. Ljudi su ono, razumeš, bio je dečko, sekao se žiletom, hoće s nama da se druži. Mi ga nismo primili. Kapiraš? Da. Neki Đole jebem, kako se zaboravi se. Renta Bubrik, ne znam kako se zove. Iz celog filma. Ali i to je bilo tako, razumeš, bile su one rockerke i to, i onda je ona tu, razumeš, verovatno je tu otišla u to, razumeš. Ali tu... Evo, neko je napisao, počela da sluša Spice Girls, kaže i postala lezba. Pa jest, to je tako, da. Znači, ona je otišla sa taj znanju, ja ne znam, ja sam tu, raskinuli smo, zašto smo raskinuli? Zato što videla me, prevario sam se jedno, kako sam je prevario?
tako što sam ja ležao pijan, ona došla, otkočala mi šlic sama i jebi ga, i ova došla, uletela u sobu, videla, bila neka žurka, i jebi ga, šta ću, nisam ja kriv. Nikad u prevari nije muškarac kriv, ja njoj kažem, uvek je žena. Ako je, recimo, sad ti imaš neku švalerku, ona je kriva. Da. A za švalerku, žena je kriva. Ti nikad nisi kriv. I ja njoj to objašnjavam. Jer muškarac, on je oplođivač. On nije krivač. Kriva je uvek žena. I ona nije tela to da prihvati. Kao te priče prodaj nekom drugom. Ja rekao, šta ti znači reč priče? Rekao, si to u Americi učila. Pazi, reč priče. Razumeš? Priče. Kakve su to gluposti priče? To nisu nikakve priče, nego stvarni događaji koji su se desili. Šta je muškarac kriv? Ništa. Tačno, primećujem. I posle ne znam, to što taj kaže, on je zna posle Spy Girls, otkud znam šta je posle bilo. A ima lažno ime. Ona je popizdala na mene. Rekla je da sam ja đubre, da sam pička, da sam peder. Kako peder kad se ne prevare? Da sam nacista, da sam, ne znam, Hitlerov isprdak, sve ono najgore. Znaš ono, kad te neko najviše izvređa, to znači da bi ti popušio sa slašću, razumeš, da te mnogo voli, kapiraš? Znači, sve na one najgore uvrede što mi je mogla da mi, jer je velika ljubav bila, ona je bila zaljubljena u mene. Razumeš? Ali njeni su bili protiv mene. Sam ja bio klošar, šta sam ja jebote. Dok ti si bio banker jebote. Pa da. Kako se zove ono, to je bilo Sharp Skinsi, brate. No da, to je bilo. Ti si bio Sharpovac, tačnije. To je bilo, ali nismo mi nikog slabijeg zezali. Mi smo voleli kad je neko, mi kad je ovo gej parada, ono pre 15 godina, i nas 50 samo razbijamo kante po Knezu, ovo ono, odmah policija, ovo ono, jao, veliki protest, a ono 50 ljudi. A ono ti gledaš na televiziju, jebote, 100.000 ljudi, milion ljudi, ono nas 50, jebote, razbijemo gej paradu, sviranje kurca. Ali ovo si odlično primetio, mnogo je počelo da se u svetu, a boga mi u Srbiji, kažu muškarci i žene su jednaki. Treba imamo jednaka prava. Treba da mi možemo da radimo iste poslove. Mogu žene da radi iste poslove kao muškarci? Pa treba da imamo jednaka prava. Treba žene da idu u vojsku, treba da uđu u kanal, da skidaju svećice i da menjaju amortizere i trebaju da nose đubre i kad se nose ove daske, uvek nešto po stanu, neke daske se izbacuju, to da se nosi i uvek kad treba nešto kod majstora, treba žena da vodi. Bravo. Jer ono, čekaš, brale, nikad kraja jebote, nikad kraja. I ti odeš od majstora, nije dobro uradio, vraćaj se, bro. Tako da, ja bih volao da imamo jednako. Volao bi žene da imaju više prava. Veća prava. Da idu u vojsku, da ja da odmorim. Tako da, to se slažem, da imamo ista prava. Sad će vojsku da vrate. Mare. Pa, hoće, to mi je rekao, ne. Kaže, nemamo para. Kaže, ne pada mi na pamet da hranim, kaže, klošare. 4 mjeseca. Ko ti rekao? Vučić mi rekao, ne pada mi na... Ma ne, ja ga zovem Vule, on mene zove Mile. Ja tako zajebavamo se, igramo, ne ljuti se čoveče šah. On kaže Mile, ja njemu Vule. Kaže, ne pada mi na pamet. A sad kad si spomenuo... Da hranim ljude 4... Zašto? Za koji kura? Za čije babe zdrave? Pa te pare, to su moje pare jebote. Nisam te ovo da spomenem, znam sad možda, ali ajde, kad si već pričao o Brnabiću i to... Kakva vojska nema tu, znaš koliko košta dan vojske? Koliko? Pa meni je ovo rekao 1.200.000 evra, kaže Milane jebote Bog, 36 miliona evra mesečno, kaže za koji kurac da bacam? Jer ti moraš tonu krompira, moraš 100 kila mesa, razumeš, to su sve kasarne, znaš koliko je to hrane, ti ne možeš da zamisliš, pa sulja koliko je. Kapiraš? To je nemoguće. A plus struja što se greje, to da ne pominjem. Znaš koji su to troškovi? Pa one tunjevine, to nikad kraja je. Da, pa tunjevine su Nikad kraja je. Čekaj, ima šta kaže ovako. Za tenisere kad? Ivanka, hvala i tebi za donaciju. Kaže Mario, pitaj ga kad će nam Gata i ja bi u vojsku, ali me neće. Dobro, evo, Ivanka hoće u vojsku, ali neće da je prime. Pa neće, jer nema hrane jebote, nemaju pare. Da, eto, čula si. Nek ide tamo u Ukrajinu, nek se prijavi. Hrane. Hoćeš da kažeš da je njena sudbina u Ukrajini, Ivankina?
Još se zove Ivanka. Imam ja telefon, nek mi se javi odmah, zovem čoveka koji je tamo i koji prima dobrovoljce. Moj kućni prijatelj. To je za ukrajinsku stranu. Kod Zelenskog tamo. Ne bre, za Rus. Za Rus? Te ću za ovoga klona, pa vidiš da se potpisao Kurcem. Si vidio da Kurcem svirao klavir?